Moj današnji gost proslavio se učešćem u reality programima. Važe za jednog od najvećih skandal majstora, a na njegov šarm su pale mnoge reality učesnice. Razgovarat ćemo o njegovim ljubavnim izborima, ali i o nedavnom raskidu veritbe. Sa mnom danas, Filip Đukić. Filipe, pre svega želim da se zahvalim što si izdvojio vreme danas sa mnom da razgovaraš. Malo ću te danas staviti na muke da pretresemo ceo tvoj život. Kako si? Va istinu, podcast. Hvala ti što si me pozvala u ovu emisiju. Pozdrav za ranije gledalce. I što se tiče života, pa mislim, ja sam uglavnom transparentan, samo što, eto, možda ne volim da pričam o nekim privatnim stvarima koje su dešavale van realitija. Što se tiče žena, nekako, mislim, nisam taj lik. Dosta smo videli i pred kamerama sad, šta si radio. To što ste videli pred kamerama, to je legitimno, ja sam potpisao, ušao i to je što je. Ali sad ja nešto posle toga da... Ja ću probati, pa sad vidjet ćemo dok le ćemo stići. Juče sam gledao, rekao, koliki staž imam ja na televizijama, bre, od 2015. Brate, znaš da mi nije dobro, jel? Da. Brate, to je ozbiljan staž. A važi za jednog od najvećeg reality skandal majstora. Pa dobro, mislim, skandal, zavisi u kom smislu. Ajde, kažemo, smo imao buran ljubavni život pred kamerama. Pa, eto. Mislim, ja sam u stvari degenerik. Ja sam sve veze koje sam imao, tri su bile iz realitija i jedna je van realitija, ali smo i ona i ja bili u realitiju, tako da, eto. Ajde, krenemo negde od početka, od tvog detinjstva. Po čemu pamtiš detinjstvo? Stvarno, mislim, to kad pričam, inače sam stavio način da izgleda malo normalnije, ali sam napravio balans s ovim sakom. I patikama. I sa patikama, vidite, tako da, eto. Što se tiče detinjstva, pa stvarno sam imao prelepo detinjstvo, stvarno ne pamtim ništa loše iz detinjstva i ja sam od onih ljudi koji stvarno ne mogu da kažu da su imali bilo šta loše vezano za detinjstvo. Bez obzira, možda ljudi ne veruju, ali stvarno je tako. Mislim, ne veruju kad me vide ovako. Kao, ne lupe, ti si imao neke traume, 100%. Stvarno nisam imao, stvarno pamtim detinjstvo na najbolji mogući način. I si stavio svoje roditelje na muke? Si pravio neke smicalice, probleme? Gle, to su sve bile dečije, te, što kažeš, smicalice, ali nisam sad bio problematičan u tom nekom smislu da su oni morali se vatiti za glavu, da ne znam, uvode neke drastične mere da me kažnjavaju ili tako nešto. Mislim, i u školi, i u osnovi, i u srednjoj, verovali ne, ja sam bio skoro vukovac u osnovnoj školi, išao čak i na takmičenja iz likovnog, što se, eto, to je neki talenat koji se probudio malo kasnije vezano za tetoviranje. Mislim, on je uvijek bio u meni, ali nisam obraćao pažnju na njega. I profesori su mi isto smatrali za nekog takvog mangupčića ili tako nešto koji je onako bio simpatičan. Stvarno nisam pravio probleme to da se bijem ili tako to nešto. Ali te neke smicalice u nekim granicama normale, jes. A nisi imao neke probleme sa zakonom kao mnogi tinejdžeri? Pa imao sam to sa 20 i nešto, to je drugar lapali stvari iz nekih radnji pa nas navatala, mislim, krali ono ešarpe i te neke gluposti, no bože, sad čovjek to nas naložio jedan stari iz kraja kao prodanom foru za tu neku torbu koja kao kad prođeš pored onih gluposti, da zazuješ. To kao ne zuji i mi tu kao nešto ha ha i tu nas navatali i mislim ni pre toga ni posle toga u životu nismo bavili tim, ali eto tako to. A kako se ta situacija završila? Mladost, budost. Ništa, priveli nas, bili 24 sata tamo, izveli nas, mi platili to što smo trebali da platimo i to je to. Mislim, nije bilo ni suđenje, niti bilo šta, tako da, eto, to je jedina glupost vezana za, dajmo reći, zakon. Sad ne računam ove saobraćanja, prekršaje i to. A koliko si vezan za porodicu? Vezan sam dosta, ali kako to sad objasnim da ne bude kontradiktorno? Nisam vezan u tom smislu da ja moram svaki dan da se čujem, da moram svaki dan da se vidim s njima, ali nekako imamo taj neki odnos koji je prisan, ali opet ti kažem, nismo konstantno ono sad, imamo tu grupu porodiču, ja, Borazer, Keva, Ćale, tu, brate, se ono pusti ko šta radi ili gde, šta je, šta smo videli, šta se desilo. Čujem se i sa Kevom i sa Ćaletom, ne svakodnevno, ali ne lupa možda, svaki drugi treći dan.
Borazir mi živi u Kataru od 2016. i s njim sam isto na vezi, tako da prisni smo, ali ne sad ono da moramo, znaš. Ja ti se mešaju u porodu neke tvoje odluke? Ne znam, ako ti oni ne odobravaju neki izbor tvoje partnerke, da li ti to uvažiš? Ne, to nikad. Koje god mišljenje da su imali, iako su imali, iako nisu, su mi rekli posle. Posle te veze, uglavnom se ne mešaju, zato što sam ja njima rekao, ljudi, odrastao sam čovjek, zreo sam čovjek, i ako napravim grešku, znaš, to je sve život, ne mogu ja sad. Ne možete vi meni da pričate, ne možeš s ovom kad meni u tom trenutku kogo da mi kaže džabe. Mislim, kapiram da je to i kod ostalih ljudi isto, ono, mogu ti pričati o njih 100, brate, dok sam ne skapiraš neke stvari, nevezano za ljubav, za sve u životu, dok sam ne skapiraš neke stvari, mislim da je vremenski način. Za sve stvari u životu, dok sam ne skapiraš, dok možda ne udariš glavom u zid, teško da ćeš da poslušaš nekog drugog. Retki su oni koji poslušaju, pa izbjegnu taj udarac. Evo, održavaš kontakte sa nekim prijateljima iz detinjstva? Da, imam, mislim, već mogu da ih nazovem prijateljom, to su mi prijatelji iz osnovne škole, znamo se i družimo već toliko više od 25 godina, imam još dvoje, troje koje znam, jedno 15-ak, možda jače, tako da imam jedno 5-6 ljudi koji su mi stvarno prijatelji, sve ostali su mi ortaci, drugari, poznanici, čak imam ljude s kojima izlazim, a nikad se u životu nismo videli preko dana. Mislim, to je ovako možda malo banalno kad se izgovori, ali ima i toga, barem kod mene. Sa 18 godina si prvi put uradio tetovažu, ja se sećaš šta je to bilo? Pa sećam se kako se ne sećam. Šta? Kinesko slovo koje bi trebalo da znači braća, bratstvo, pošto smo nas troje, ispričavam se s vama, pošto nas troje smo se u to vreme družili, bukvalno ono, od osnovne škole, svaki mogući dan i kao uradili smo to kinesko slovo koje znači braća. Sad, da li znači Sečuan piletina ili Hong Kong, nemam pojma, ali tad internet nije nešto bio pretrano ni, mislim, bio je zastupen, ali ne, znaš, toliko, koliko je tačan, ono, dvojnik, gas i jeba ćemo. Tako da, to je to, kinesko slovo. Ovde na kuku, naravno, da ne vide keve i čale, pošto mi nisu odobravali tetovaže. A kako sad reaguju kad vide da si ceo prekriven tetovažama? A šta čale? Mislim, čale je lagan, uvijek je bio lagan. Keva je to malo teže prihvatala, kao svaka majka, naravno. Sad me sam nemoj, samo sine po licu. Ja kažem, neću to što imam ovde malo i gore, to je to, lice neću dirati, dovoljno sam odvratan, tako da sve ostalo, evo sad sam glavu isto popunio, ne vidi se od kose, ali ja sam eto te. Šta ti je ostalo na telu da nisi? Da izvinješ guzovi i to neću isto da tetoviram, šta će mi, i tu zadnje, pozadi zadnje lože i možda ovamo nešto tu, nekih par komada. Sad sam u procesu rađenja svoje karikature. To sam vidio od Gastosa, eto, pozdrav za njega. Uradio mi je drugar iz Novog Sada koji tetovira Popino. Uradio mi je moju karikaturu gde smo ostavili, ne znam, i mikrofon sred TV-a i mašinicu za tetoviranje, rozi auto BMW, šarenu košulju, tu neka moja faca poluiskrivljena, ona svetla gore, znaš kao, reflektori. I eto, mislim da sam u toj nekoj karikaturi, ja sam otprilike rekao šta želim, da sam obuhvatio ono, te neke stvari koje su obeležile moj život do sad. Jel se kaže zbog neke tetovaže? Pa ne kajem se, mislim, gled, kajem se možda zbog stila tetovaža koje sam radio, ali zbog tetovaža kao tetovaža ne, sad i da mogu da obrišem sapunom ili sunđerom neku tetovažu, skinuo bi, ali bi uradio preko drugu, tako da tetovaže bi uvek radio, jednostavno volim to, mnogi ljudi to povezuju s nekom nesigurnošću ili kao nezadovoljstvo sobom, ja to smatram da je glupost, po meni ja ne menjam svoj lični opis, možda promenu boje tog dela tela, ali ja sad, ja nemam problem sa sobom. Ja gledam na tetoviranje kao na umetnost, pošto se i sam bavim time. To je toliko jedna teška stvar, zato što nemaš pravo na grešku. I ako bi ljudi malo prošarali, pogledali kako izgledaju ti radovi, lupam portreti ili tako nešto,
To je neverovatno. I sad, ti ne smatraš tetoviranje za umetnost, a na primjer smatra se, ok, muzika da, ali sad neki pravci u muzici se smatraju umetnošću gde se uopšte ne peva. Meni je to malo onako paradoks. Mm-hmm. I krivo mi je što su tetovaže i tetoviranje i dalje tabu tema ovde kod nas. Ne smatram sad da svi trebaju da se tetoviraju, da je to za svakoga. Nije za svakoga, ali ne smatram, smatram da ne treba sad tu osobu automatski da smatraš kao nekog lošeg ili, znaš, odmah se kategoriše to kao nešto loše. Kao ima tetovažu, kao to je loše. Ma da mislim da se vremenom promenilo, sad gledam svi mladi, svakog drugi je tetovira. Okay, ja sam malo ekstremniji slučaj, znaš, ja bez obzira što neko ne kaže kao to, ja bukvalno osetim. Kako, ne znam kako to ti objasnim, osetim tu neku energiju i to neko kad neko gleda, znaš, ok, to uglavnom možda jesu ti neki stariji, to i kapiram, jer s neke strane oni nisu upoznati, jer nisu viđali to u njihovo vreme i malo im je čudnije, tako da, eto, nadam se da će to malo da se ublaži u nekom narednom periodu. Ne zbog mene, nego ovako generalno zbog tetoviranja kao umetnost. Ti tetoviraš već godinama i mnogi su zadovoljni kada izađu iz tvog tatu studija. Jesu, da. Meni, da. Da li se desilo nekada si nekog rasplako kad vidi šta si mu naslikao na pozitivnom smislu rasplako? Pa, bili su zadovoljni, nije bilo tog plakanja, nije bilo padanja u nesvest za divno čudo, pošto dosta ljudi ono, previše se uplaši jer, znaš, ne znaju kakav je osjećaj to kada je protetovažu. Ne znaju kakav je osjećaj i onda se oni uplaše se pre nego da se krene, pa se desi ono da im padne šećer, pa znaš, meni se to nije desilo. Meni je krivo što ja ne mogu da se posvetim tetoviranju koliko bih želeo da se posvetim, jer to je kao svaki zanat. Naravno, treba da imaš talenat, ali moraš da prođeš neke stvari, moraš da učiš, moraš da gledaš, moraš da ideš na seminare i tako dalje, tako dalje. Ja ne mogu se posvetim 100% i mnogo mi je krivo zbog toga, zato što znam da imam osjećaj za to, tako da opet, s druge strane, tu je televizija, tu je to, tu su i te kamere. Mislim, volim i ovo i ovo i sad ja ne mogu da se opredelim za jedno, stvarno. Mm-hmm. A dobro mi dođe i kad tetoviram, naravno što se tiče novca imamo kamere, isto što se tiče novca. Tako da, eto, pokušavam da ugledam te dve stvari nekako i da ispoštujem jednu i drugu stvar. Sad, mislim da više trpi ova što se tiče tetoviranja i nadam se, eto, ako mi se završi, mislim sad kao karijera. Kao to moje nastupanje na televiziji, kad se završi, volio bih da se posvetim 100% tetoviranju. Mm-hmm. A koja je neka najgluplja tetovaža koju si radio na sebi? Sigurno je bilo nekih pijenih momenata kada si se šarao. Ma, brate, ima šta ćeš. Iskreno, imam ovdje istetovirano, ako lažem tu meseci. Ovdje mi je Panda kolega, pozdrav za Pandu, uradio sisu. Izvinite, gledalci, to je naravno bilo u pijenom stanju. Mislim, imam ovu jednu, ne znam da spominjem, malo mi glupo tu sad. Dobro, preskočit ćemo. Da, to ćemo preskočiti. Ima, čekaj, glupih. Ima, ovde mi piše na nekom afteru isto istetovirali švajn kao svinja. I tako ima tu nekih, ono. A neretko si tetovirao i bivše devojke po sebi. Da li bi sklonio neku tetovažu? Pa, do sad sam sve sklanjao, iskreno, ako bi ušao neku ozbiljnu vezu u skoroj budućnosti ili kad god, iskreno ne planiram sada ništa, ne jurim ka tome, tako da, ako se to nekad desi, nekako bi iz poštovanja to uklonio, zato što, ne znam, ja gledam tako na te neke stvari, po meni bi bilo nepoštovanje da ja sad imam tetovažu bivše devojke, a sutra sam u braku ili tako nešto. Tako da, eto. A da li ti nekad neka devojka tražila da skloniš neku tetovažu? A jeste ova, kako se zove, Marijana mi je tražila da sklonim tetovažu ružice, tako da sam to sklonio. A važiš za jednog skandal majstora u realitiju? Šta, da li se kažeš zbog nečega što si uradio pred kamerama? Pa ne kajem se, zato što, brate, mene smara to kao uđu u reality, kao nisam to ja bio ja, evo, ne, bila je moja keva, brate, ono. To smo sve mi, samo što ti napolju nisi u takvoj situaciji, ti nisi napolju zatvoren s ljudima koje, ono, 50% ne možeš gledaš očima. Tako da, sve smo to mi, samo što nas te neke situacije navedu da se ponašamo tako kako se ponašamo. Tako da, sve sam to ja, ne kajem se ni zbog čega,
Samo mi nije jasno kako sam se ja onako napio, zadozorih, punim ti se, ne mogu da verujem. To ne radiš u spoljnom svetu, jel da? Ne, ne, napijem se ja u spoljnom svetu, ali tamo, bre, brate, od dva piva se raznesem, nije mi jasno kako. Možda od umora. I onda ljudi kao, alkohol sa ono. Te, bra, ja ono, ja prvo alkohol uopšte ne volim ukus alkohola uopšte. Ja nemam ono kao, idemo aperitiv, ono kao, cheers mate, kao, rakica, ono, predijelo, nema šanse, bro. Ja ne mogu da jedem onda kad popijem rakiju, ne mogu da jedem posle. Mm-hmm. Mogu možda popijem ono crno vino, znaš, kad je neka klopa ili tako nešto, ali sad ja nešto sam ljubitelj alkohola, ukusa, ne. Ti voliš to stanje u koje te dovede zapravo alkohol? Pa nije to ni stanje, to je neka, kao neka euforija, pričam ti malo pre, mm-hmm. Kako smo počeli to kao klinci, poz za Luku, on je nekako tu bio naš kolovođa i onda kao sve je bilo to na brzinu, uvek smo, znaš, nismo imali para mm-hmm. u klinci, ono, radila je trafika i sve to i sad mi pijemo ono, autobusu dok idemo negde ili pijemo ispred kluba jer nemamo unutra, kupimo mm-hmm. i sve je to bilo na brzinu, daj šta daš. I meni je taj model ponašanja ostao i danas kad imam pare i kad imamo, znači svi imamo sad love i sve to, mm-hmm. gde možemo da priuštimo da sednemo lepo ko ljudi u separe, naručimo, ne. Mi dalje pijemo u kolima, pijemo usput, nekako na stor. Mene sad smara, sednem u separe i sad kao ja sedim u separeu i kao eto, kao čekam. Meni je fora da idem po klubu da se majmunišem, da nemam svoje mesto, da... Mm-hmm. Mislim, to smo radili ceo život. Mene i mog drugara, imali smo tu neku stranicu Degeneracija i... Tako smo se majmunisali po gradu i bukvalno sad, bez prdnje, ti ljudi koji izlaze su nas svi znali. Kao neki ludaki koji idu, mi uđemo se, pre popijemo pića, izađemo. Razumeš? Mm-hmm. Ne znam zašto, ali to nas nekako radilo i nikad nismo išli s namerom u klub. Idemo sad da muvamo ribe, kao, mi smo šmekeri, ono. Nego smo samo išli to da se glupiramo, da se ovo, da se ono... Razumem. Sad će neko kaže, ajma, imaš 35 godine i dalje ti to zanimljivo. Šta da radim, zanimljivo mi je. A takav si lik? Zanimljivo mi je i ja ne smatram da je to sad nezrelost. Možda u neku ruku jeste što se tiče nekih stvari, ali ja sam stvarno za neke stvari vrlo, vrlo ozbiljan i vrlo zreo. Sad to što ja volim, tako se ponašam, to sam ja i apsolutno me ne zanima kome se ne dopada, meni se dopada. A otkud uopšte ideja da uđeš u reality? Sad kad vratiš vreme na početak svoje reality karijere. To je priča, bukvalno ono, gle, ja sam radio u menjačnici. Izvinjam se. Radio sam u menjačnici. 2-3 godine, pa sam otišao na brod. Naravno, nisam mogao tamo da izdržim. Posle 3,5 meseca ja zvao Kevu, rekao, Kevo, šalji mail da mi da je umrla baba, ona poslala. Oni me zovu kao na razgovor, ja kao ne znam šta se dešava, on kao, your grandma is passed away, bla bla, ja kao, oh my lord, my god, I don't know what you gonna do, bla bla bla, on kao, i lik ovako sedi i gleda me i kaže, kao, ne verujem ti ništa, kao, ali takvi su propisi, kao, razumije. I sad ništa, ja zapalio iz Sidnja za BG, vratio se ponovo u menjačnicu, i sad, ja sam uvijek, to jest uvijek, nisam uvijek, ali eto, od tog, perioda pre poziva, možda zadnjih par godina, hteo sam da budem poznat ili prepoznatljiv kako god, mm-hmm. ali nisam znao kako. Znači, niti sam pevač, niti sam voditelj, niti sam završio neke škole, imam srednju školu završenu i dve godine megatrenda. Ne znam ni što sam upisio megatrend. Ne mogu sebe zamislim u kancelariji kao ekonomista, ja kao to nešto kao... Da baš ne ide u sebe. Sejte. I stalno sam vizualizovao, kao ponavljao, bit ću poznat, bit ću to prepoznatljiv, bit ću na TV-u, ne znam kako, ali bit ću, ne znam kako, ali bit ću bi. I desi se ti parovi, tri, naravno ja to nisam pratio, znam da je bilo, ali nisam stvarno pratio. Uđem na portal, ono, vidim tu neke žurke, ja sam to, znaš, drugačije zamišljao. Zamišljao kao konstantne neke žurke sa zajebancijom to ne. I u jednom trenutku tad su ušli Matora, Ružica. Ja sam i Matoru i Ružicu poznao pre toga i Gasu se isto. Površno, ali ono, bolje sam poznao Matoru i Ružicu. To jest, najbolje sam poznao Matoru, pa Ružicu, pa Gasus. I sada trenutak ulazi Gastos i on tu nešto
cima ribe, bla, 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 dođe do Ružice, nešto krene da je ono. I tu nešto ona ga odbija, odbija i matora, bukvalno ono, znači, nema veze sa životom, kao šta ti tu, bla, Filip je kao zanimljiviji od tebe, šmeker veći, bla, bla. I sada ono, ja ne znam odakle to njoj uopšte, kako sam i ja pao na pamet. Mm-hmm. Ali ja kapiram da je to ovo što sam ja, znaš, ne znam kako, ali nešto će biti. Razumeš? Ja verujem u to i nekako, ne znam, verujem u tu vizualizaciju. I ništa, onda kreće ta priča par dana. Onda je Ružica, a, jeste, znaš, i onda ga oni kao tovare ga za mene. Mm-hmm. I ja dobijam poziv, i meni šalju klipove, da, u stvari. Šalju mi klipove, ja ovaj spominju, to bi rekao, aj bre, otko znam, naravno ga matora ga loži ovo. I ništa, tu ja dobijem poziv kao da li bi ušao. Ja rekao, de bre, evo. Ajde dođi na razgovor, otišao tamo, nešto kao pričao. Ja rekao, ljudi, bre, radim u menjačnici, da im da li mogu. Sva sljedeća pa mi drugar držao tu menjačnicu i rekao, može, piči. I ja ođem tamo, ko pao s Marsom, neki sto, neki komentari, ja nemam pojma šta se dešava. Bio sam stvarno kod tele u tom prvom realitiju i sad kapiram ove nove kad uđu, kad ne znaju, kad ih naloži za neke gluposti. Nisu me toliko ložili, ali jesu. Tad su bili ono, Golubujićka, Toma Black Panthers, Mimi Oro, Maca Diskrecija, Tijana iPad, Ružica, Matora, čekaj, ko je još bio? Ne znam, ja nekako tu ekipu zovem ono, pioniri ono, realitija. Mada je najveći pionir Miki iz Kupinova i ovaj, kako se zove? Marko Miljković koji je još bio tad. Elem, ništa, ja tu nešto s Ružicom, bla, bla, bla. Završili se parovi, mi tu nešto mjesec i po dana jedva izdržali, ona ušla u parove sljedeće, ja ostao u menjačnici i opet se vratio. Samo što su me sad smarale babe. Ja, sad ne znaju. Da, i usiti mi ja. Ja sam radio na zelenom vencu. Znači, zeleni venac ti je, kunjem ti se, reality na otvorenom. Tamo šta vidiš, i šta prođeš tamo, koji ljudi upoznaš, to ne postoji, to ne može se opiše uopšte. Znači, to od ovih gancileja koje kradu, brate, nakit pa prodaju, pa ovi menjaju, pa onda ovi, pa su kasnije došli ovi sa Bliskog istoka. Ma ne možeš da veraš, tu svake scene sam video, naučio, prošao, upoznao i to mi onako dosta pomoglo što se tiče tih nekih stvari, tih međuljudskih odnosa. Onda sam, da, pošto se vratio u menjačnicu, pozvao me Vlada Stanojević. Te, brat, ti si lud što ne uđeš na farmu. Rekao, pa kada uđem, evo te, otko znam, hajde, evo sad počinje. Otišao na razgovor, popričali, može, može, ušao na farmu i eto, tad sam na Pinku. I nekako smatram, pa realno, mislim, Pink me stvorio u tom nekom smislu da me ljudi prepoznaju i stvarno mi je pomoglo. Ja stvarno od realitija nemam neka loša iskustva. A koliko se razlikuje sada realiti u odnosu na to kad si ti bio učesnik? Pa dosta. Da li sada malo ulaze pripremljeni sa nekim realiti pričama i tako to? Da, meni se to ne dopada. Naravno, kao neko koji je bio u nekom drugom smislu tamo, ne dopada mi se to, ali sve je to legitimno, sve je to, ajmo reći, po propeti, nemaš zabranu, ne možeš da uđeš pripremljen. Ja sam nekako reality smatrao kao reality, realnost, to je to što si, to i pokažeš, znaš. A da li sad rade zarad kadra neke stvari? Pa rade, mislim, rade. Rade, tako da, kažem ti, dosta se promenio reality, ali, eto, ja i dan danas da uđem u reality ne bi nikad radio te stvari na silu ili bio s nekim na silu. Ja sam bukvalno, s kim god sam bio, tamo sam bio, eto, tako bi došao u tom trenutku. Čak sam se to i s Miljanom ljubio, mislim, to ne možete kaži da je to pripremljeno, to razumeš, ja se skoro ni ne sećam, to jest ne sećam se uopšte. A da li se sećaš koliko devojaka si bio intiman pred kamerama? A nemam pojma. Mislim, na reality sad kamera. Sad dosta, da neću nabrajan, to stvarno bi onako malo... Ne tražim ti da mi nabrojiš, nego da li znaš uopšte okvirnu cifru? Pa dvocifrena cifra, sad koliko... neću. Mislim, nisam brojio, ali sad kad bi krenuo nabrajan, malo mi to onako... ljaljanske, dovoljno mi što izgledam ako ko ljaljan. Ti si nekako izašao sad iz te reality priče i krenuo si da se baviš voditeljstvom na Red televiziji. Da. Kako ti je to iskustvo? Pa, mislim, to je... Ne znam kako da ti objasnim. Bukvalno, pre nego što sam postao voditelj na TV-u, meni je nekako radio voditeljstvo bilo ono
savršen posao, ali kad sam počeo raditi na televiziji, nekako, bukvalno, kao da sam predodređen bio za to. Sad opet kažem, voditeljstvo, ono što ja radim, ne može se porediti s nekim ozbiljnim voditeljstvom. To odmah da se ogradi, da ne bude kao Vigoj. Ja znam da nisam školan voditelj i znam da imam da guram IHH do nekog, znaš, ozbiljnog stadijuma u tom poslu, ali mislim da i publika koja gleda Red TV ne očekuje sad tu neku preteranu ozbiljnost. I ja idem na tu spontanost, na tu neku, ajmo reći, harizmu, opuštenost. A mislim da bi bilo ljudima i čudno da se ti onako sedneš u stolici. Ja mogu, evo sad pripremamo jednu emisiju koja se bavi nekim drugim stvarima, na primjer, evo, ko bi rekao da ja volim teorije zavere i da se i da bukvalno istražujem to i da me to zanima? Niko u životu. Ko bi rekao da ja slušam rock and roll i da idem na koncert Billy Idol-a? Uglavnom me ljudi povezuju s nekim narodnjacima, ja nema veze sa narodnjake, kad čujem, stvarno, ne mogu to da slušam. Mogu da slušam kad izađem i zato si i naš, mora se napijem da bi... Ponesete atmosferu. Ali stvarno mora se napijem da bi to slušao. Majke mi, ja kad čujem ili u kolima na rodnjake, u nečim kolima, ili negde gde mora da budemo i na rodnjaci, mene hvata neki nemir. Ili ova novija muzika, naravno postoje neke pesme koje se meni dopadaju, ali 90% te muzike meni je stvarno ono... katastrofa, nema malo važa, ništa, to je nova generacija, novi smer i tako dalje, ali ja to ne mogu. Nije tvoja šalica čaja? Ne mogu. A kako se uopšte pripremaš za emisiju? Ne pripremam se. Majke mi, mislim, gledaj, ako dolazi gost koga ne poznajem, naravno, tu se pusti poruka, gde si, šta si, ko si, o čemu želiš, znaš, da razgovaram i tako to, ali sad neko pripremanje, ono, opet ti kažem, nisu to sad, gosti koje, znaš, stvarno treba da se pripremiš neke stvari. To su uglavnom ljudi gde se svi mi poznajemo i teme o kojima pričamo su zajedničke. Tako da, ono, ali opet ti kažem, ako dođe neko ko se bavi... Znači, Lana sprema košuljicu. Kako? Lana sprema košuljicu. Pa, Lana, vamo tamo. Kažem ti, ja radim na tu spontanost. Ja, i ako se ne pripremim, ja se nekog uključujem u priču pod pitanja. Dosta sam informisan ovako o svim stvarima. I volim da čujem čak i ono što mi ne zanima. Ali neću sad da se bavim time ceo dan. Ali volim da pogledam, da čujem, da vidim šta je rekao je, šta je rekao onaj. Zanima me, sve te stvari me zanimaju. Kad sam bio klinac me nisu zanimale, ali eto sad kako sam stariji, dosta stvari me zanima i volim da čujem, volim da naučim. Lupam, ja se nikad neću baviti hirurgijom, ali volim da čujem, volim da čitam, da slušam kako funkcioniš organizam. Zašto služi ovo, zašto služi ono i tako neke stvari. A se desilo nekada ti gost otkaže u posljednjem trenutku pred emisiju? Pa jest, gostovanje. Šta radiš? Pa ono ništa, opet ti kažem, to sve ide na spontanost. Prednost naše televizije je što je dosta spontana i što eto, ljudima kao što sam ja omogućavaju da se prilagode možda brže nego, na primjer, sad kad bi došao školovani neki voditelj, baš ozbiljan voditelj na našu televiziju, ne znam kako bi mu bilo. Isto kao kad bi ja otišao. Ali gle, ja mogu da se transformišem i u ozbiljno. Evo sad, kogod da se ja nešto izgledam ko budala, ja pričam, znaš, normalno. Mene samo to smara. Smara me da sam ozbiljan konstantno. Razumeš? Ja gledam ono, bit ću ozbiljan kad treba, kad ne treba. Samo taj neki humor, zajebancija na svoj, na tuđi račun. I ne mogu se družiti s ljudima koji ne mogu se sprdi na svoj račun, brate. To mi je baš ono, onda moram pazim šta ću kažem, koju ću formu. Da ga ne urediš. Znaš, i te neke stvari. Malo da pročašljamo tvoj ljubavni život. Ajde. Koja devojka je obeležila tvoj život? Koja je obeležila? A čekaj sad, u kom smislu obeležila? U ljubavnom, koja je te onako, koju si najviše voleo? Pa mislim da je sa Paolom je bila onako i najbolja i najlepša veza. Na stranu to što ne možemo se poklopimo kao karakter i pogledi na život, opet sam ja stari 11 godina od nje, drugi mentalitet, ona je iz Hrvatske, ja sam odavde i nekako mislim da je sve to odnelo maha i dovelo do tog raskida, tako da, ali nekako veza kao veza mi je, stvarno mi je bilo lepo s njom, nije bilo nekih, da izvinite, s*** problema,
i tako dalje. Bilo je nekih normalnih svađa, kao, barem to je iz neke moje perspektive možda kod nje drugačija priča, ali pričam ti eto za neki moj stav. A za svaku pohvalu je što i ti i Paula nakon raskidani jednu ružnu reč niste rekli javno jedno drugom. Pa kažem ti, nema sad tu, nije bio tu neki problem sad da je neko nekog prevario, da se desilo neko ili tako nešto, jednostavno. A što ste se razišli? Pa kažem ti, nismo mogli se poklopimo. To je po meni onako najkraće i najbolje objašnjenje. Ni karakterno, ni sa stavovima. Ja volim ovo, ona voli ono, opet to su možda, ali kažem ti, mentalitet drugačiji totalno. Njoj se nije dopao Beograd što se tiče nekih stvari. Ja opet ne mogu da idem tamo zato što mi je ovde sve. I totalno i nju razumem. Tako da, rastali smo se ono, totalno korektno. Jes da mi je na početku mi bilo mnogo teško, nisam mogu da verujem, brate, ono, jebo, do juče smo ono, znaš, planirali sve i sad kao nema ništa. Ali evo, prošle mjeseci i po dana, mnogo sam bolje, izmislio sam neke svoje terapije, hladim tušem. Kako je terapija? Hladan tuš. Ujutru kad ustaneš, raskrmeljaš se, opereš kljove, popijem, brate, kajensku papriku, uđem pod hladan tuš, pustim, brate, inspektora Blažu ili tako nekog, 3-4 minuta, ledena voda, baš ledena. Izađem ko nov, odem, da, nisam ni mogao da treniram skoro 5 meseci, sad sam počeo da treniram, tako da mi je to sve plus. I bukvalno sve te neke stvari, bare meni pomažu da sklonim misli. Jel ti padne na pamet i dalje svaki dan? Pa normalno mi padne na pamet, zato što sam ostao ja u tom stanu koji smo iznajmili zajedno. Ona se vratila u Zagreb. Nekako, gle, koliko mi je teško bilo na početku što se tiče tog stana, mislim da me to čak sad više i ojačalo i pomoglo mi nekako možda brže, zato što sam ostao tu i, znaš, suočio sam se, ono, gledam sobe, gledam krevet, gledam, ne znam, voset, znaš, tu, kjer, ona, blab, znaš, čak i miris i dalje isti, kapiraš, i onda sve ti to asocira, ali mislim da mi je to pomoglo onako da se izborim, da se suočim. Znači, ne kažu džabe, ono, suočiš sa strahom. Što bi rekao Jim Morrison, suočiš sa strahom, posti slobodom. Tako da, eto, to je to. A da li ste pokušavali da se pomirite? Pa nismo. Zato što nema poente. Da sam mlađi, sigurno bi se cimo da se pomirim, ali sad kao stariji, nekako racionalnije razmišljam i znam da, znači, nema poente da se mirimo. Razumeš? A da ona nije presekla, ti nije saopštila tu svoju odluku, da li bi ti presekao u nekom trenutku? Pa mislim da bi sigurno, da ona nije tad, mislim da bi sigurno u narednom periodu završili tu priču, zato što jednostavno smo loše uticali jedno na drugo i, kažem ti, nije bilo uopšte ono kako je bilo, tako da mislim da je ovako najbolje. A u momentu kada si je verio, da li si bio tad u tom trenutku svestan toga da prosto imate drugačiji pogled na život? Pa, kako da... Da i ne. Mislim, kad si u tom nekom delirijumu, bukvalno, mislim, nekad ne kaže se džabe zaljubljenost, ono, gubiš glavu i to. Ne znam, u tim nekim trenucima gledaš samo lepe stvari, na ove loše ne obraćaš pažnju. Kapiraš? I posle, kasnije, kako ide vreme, znaš, uočavaš neke stvari i kapiraš neke stvari. Sad opet ti kažem, da sam mlađi, ne znam kako bi bilo, iskreno, vjerojatno bi ja išao u Zagreb tamo, cimo, ovako sam svestan i znam da je bolje ovako i za meni i za nju. Tako da, pomirio sam se s tim, prihvatio sam to i eto, sad sam spreman za budućnost. A za neku novu devojku? A ne mogu to sad, mislim, stvarno ne planiram, niti tražim to na silu sad, kao ja ću opet iz veze u vezu. Ako je suđeno, deće se, ako nije, kad god, krivo mi je to do sad što nemam decu, ali opet kažem, mislim da sam sve ovo trebao da prođem da bi možda došao do tog trenutka i do te neke osobe s kojim će stvarno biti poklapanje to 100%. I ko mi još jednom kaže, suprotnosti se privlače, znači izuću ovu patiku od Leoporda, brate, i kod je Singerica, brate, pa. Kakve suprotnosti, to je najveća glupost koju sam čuo u životu. Suprotnosti se privlače.
možda strast kao strast, ali za nešto ovako kao zajednički život nema šanse. Na duže staze, da. To kao ovaj sluša ovo u ovoj sobi, ovaj sluša ovo, ovaj gleda film, ovaj ovam, ovaj jede, ovaj naručuje ovo. Debra, ne može to tako je. A sada saznaš da Paula ima nekog novog, da li bi ti bilo svejedno? Pa nevrono bi bilo sad svejedno, ali bio i čestito, stvarno. Rekao sam joj, brate, i baš mi je bilo drago da nađe nekog i da bude 100% srećna i zadovoljna. Razumeš? Ali mislim da sreća proizilazi iz nas samih. Moramo prvo da budemo zadovoljni sami sobom, čime se bavimo, kako funkcionišemo, kako izgledamo. Pa tek onda možemo, znači moraš prvo sebe da voliš, ne sad u onom bolesnom smislu kao voliš sebe, hvališ sebe, nego da si zadovoljan sobom. Jer ako si zadovoljan sobom, tek onda možeš da prihvatiš nekog onako kako jeste u svoj život. A da li ste vi sad u nekom kontaktu ili ne? Pa bili smo u kontaktu, dopisivali, da, čestitala mi Božić zadnje i to je to, čini mi se. Da. Pa mislim, rekao sam joj šta god ti treba, tu sam, ona meni isto, a šta god tebi treba, tu sam, tako da... Da, ona je davala jedan intervju i tom prilikom ništa, nijednu lošu reč nije za tebe rekla. Pa evo, nemam ja za nju, misliš, tako, stvarno nemam lošu ništa, kažem, majke mi, samo jednostavno nismo se poklopili, bilo je lepo dok je trajalo i to je to. A da vratiš vreme, da li bi sve isto uradio? Sa njom ili ovako? Sa njom. Pa radio bi isto, mislim. Radio sam najbolje što sam mogao sad, to je to, ne mogu sad... Sve što bi radio drugačije ne bi bio ja, tako da isto sve. A dosta se pisalo i o tvom odnosu sa Kim Kockar. Šta je se tu desilo nemoj, zapravo brat, u realitiju? Da vidim one njene fanove na vrat, brate. A ne bih stvarno tome, majke mi. Neću mi reći šta se desilo. A već sam to sve rekao, ne, već sam to sve rekao i stvarno sad opet neko, znači šta bi ispalo kao, ja evo ga hoće preko Kije opet. Stvarno me to ne zanima. Tad sam rekao što je bilo, ko hoće da mi veruje, nek mi veruje, ko neće, ne mora, ima prava i to je to. Mislim. U kakvi ste vi sad odnosima? Jel biste se javili jednu drugom na ulici? E, nisam je nikad sreo. Posle toga, evo koliko je prošlo od zadruge, 1-7 godina je. 7 godina nisam sreo. Ne znam kako bi taj susret. Mislim, ja bi ono, znaš... A da li bi ugostio, na primjer, u emisiji? Pa kažem ti, ja bi je ugostio sad, ne znam kako devojka razmišlja, stvarno, niti bi nešto smaro maleriso, ali nemam pojma, stvarno, evo, majke mi ne znam, nešto ti kažem. Ja ne bi imao ništa protiv, ni da blenim se, ni da popričam, znaš, tako da, bio sam blokiran koji nije jedno vreme, više nisam, to sam vidio prije par godina, tako da kažem ti opet, ja sam otvoren, što se tiče tog odnosa, a i s kojim god čovekom da sam ostao, to je da sam bio u lošim odnosima, nekako vremenom to sve ono skapiraš, brate, znaš, neću se družiti, ali ono, gde si, šta si, kako si, to je to, sad što se tiče nje, to moraš njoj pitaš, nema pojma. U proteklih par dana se dosta piše o transferima sa Pinka na Hype televiziju. Kako komentariš, ajde prvo krenemo od Dušice Kovljević, ona je prva otišla sa Pinka na Hype. Dobro. Da li si očekivao? Pa iskreno nisam, ko je to očekivao. Mislim, realno nije niko očekivao. Dušica je ono jedan od zaštitnih simbola ono zadruge. Ja je poznajem ono, ja kad sam bio na kako se zove veliki brat, na probi velikog brata, ona je tad bila veliki brat. Deo produkcije, da. I moja keva preko neke žene stupila u kontakt s njom i ona je javljala moje kevi šta radim, mislim, bolje da je nije javljala, brat. Šta sam radio u onom bazenu i to. Ali, kažem ti, od tad me ona zna. To je bilo pre, mislim, 13-14 godina. Tako da, od tad je znam. Ja sam s njom uvijek imao okej odnos, ono, super, tako da, mislim, iznenadila me. Ali, ne znam ništa da kažem povodom toga. A šta misliš, da li se nešto promenilo u zadruzi njenim odlaskom? Da li se osjeća da fali? Pa ne, mislim, nemam pojma. Verovatno fali. Mislim, ljudi, znaš, navikno ljudi, ono, Dušica i, znaš, tu je Dušica. Ali mislim da su za mene adekvatne, tako da, svako je zamenjivo u ovom poslu. Sad, opet, vreme, ja ga zovem dr time. Dr time sve leči, brate, tako da, i ljubavne, i poslovne, jade, i sve. I Ana Ćurčić i Dejan Dragović su sad postali deo hajpa.
Ana Ćurčić? Da. Evo, prvi put čujem sad. Oni su pre par dana potpisali ugovor i prašen na Hype televiziju. Jesi iznenađen? Deki je prepametno dečko, vispren. Za njega me ne čudi, iskreno. Mislim da on ima... A mnogi su ga očekivali u ružičastom jaku. Pa ne znam, iskreno. Evo, i to sam možda vidio jutros čak. Slagaću ti ili juče, nemam pojma. Mislim da on ima kefalo za to sad, što se tiče Ane Ćurčić, nekako mi nema pojma. Neću nikog da, znaš, osporavam. Možda se žena i snađe, ali nekako mi, znaš, možda može da vodi neke ozbiljnije emisije, ona mi je za neku ozbiljnost, dok Deki može da vodi neke malo opuštenije emisije. A ti zbog svoje emisije pratiš i dešavanje u realitiju, pa me zanima kako komentarišaš neke glavne priče koje su izdvojile. Jedno od njih su Aneli i Janjuš, na primer. Dobro, to mi je onako malo smaranje, iskreno, zato što, ne znam kako ti objasnim, Janjuš mi nije to dok ne krene se nervira. Mislim, znam da, pogotovo sad u ovoj situaciji, to ne želim mu. Kažem ti, njegov odnos sa Majom, meni je to iskreno bilo plakanje. Znači, meni je s Urošem, moj kid. Pa gledaj, i sa Urošem mi je okej, da, ali nekako, ne znam, kao da hoće na tu neku dozu, kao da namjerno se neke stvari, znaš, kao ne znaš šta je ovo, ne znaš šta je ono. Misliš da taktizira? Gledaj, taj mali je namazan, da se ne zajebamo. Možda on jeste imao to, možda je stvarno napraćen. Deluje mi kao neko kome je falila ljubav i pažnja za života, ali mislim da je namazan. Znaš, nerealno mi je da ga napada 90% kući. Bio sam tamo, znam šta to znači kad neko napada 90% kući. Nemoguće da je 90% ljudi da nisu u pravu. To je nemoguće. Tako da, sigurno ima tu nešto, postoji vratno način koji on nervira. Niko ne gleda zadrugu 24 sata, to je nemoguće. Razumeš? A oni su unutra 24 sata. I oni sigurno vide neke stvari i mogu da osete. I ja ne mogu to ljudima ni gledalcima da objasnim da dok ne uđeš tamo, dok ne budeš u toj priči, u toj kolotečini, to je kao druga dimenzija. Bukvalno ja sam, ne znam tamo koji je mjesec, 7., 8., ja sam zaboravio ono kako sam živio s polja. Znaš, bukvalno zaboraviš, kao da si tu 10 godina. I mnogo je teško to objasniti nekom i da neko skapira zašto neko ponaša. Ali opet se vraća ono što sam rekao na početku, to smo sve mi. I čovjek može sve da izdrži, samo zavisi kako će to da ispunji. Znaš, neko se sprda, neko plače, neko se zatvori u sebe, neko se svađa konstantno. Ja sam za sve, naravno nisam za fizički kontakt, ali za sve sam, brate, samo da budeš to što jesi. A šta misliš, da se vratimo na Janjuša, da li će se pomiriti sa Aneli ili sa Majom? Ili će ostati sam? E, to sam gledao nešto sa Majom. Ne mogu Janjuša da provalim, iskreno. Pričali smo o poslamiđi, a sad kad je bio zadnji put i ja isto. On mi je rekao totalno neku drugu priču. Da će da, mislim, nebitno šta smo pričali, ali nekako mi ovo kad je ušao ovde rekao, vidi ga, zajebao se top s Urošem, ova Jovana, znaš, videlo se da ga ova Jovana namerno lera i da on nju namerno lera. I to mi je sve bilo simpatično. Ali, posle ovo sa Aneli mi nije bilo jasno, htjelo moguće da se čovjek opet... Zaljubio. Znaš, ja sam razumio iz priče da mu je žena dala opet drugu šansu. I on opet ovo, sad ovo što mu se desilo, ne daj Bože nikome, sad stvarno ne znam šta će da radi, iskreno. On se valjda naljutio na Aneli, zašto ona spominjala nekog Alena, kako se zove? Alen. Alena. Znam da je Janjuš emotivan, brate, u sličnostnom fazonu, tako da mislim da ga je to povredilo dosta. Jer je možda ona kapirala, aha, Janjuš neće vraćati, daj sad nešto da opet baci nekog roca da se priča. Da budu priči. Ne znam. Ne mogu da provalim. Šta god da sam rekao u emisiji, ovako van emisije, uvijek se potrebi nešto desetu. Tako da ovo je trenutno moje mišljenje, da li sam u pravu,
ne znam i iskreno ne zanima me, komentarišem trenutno ono, kao i svaki gledalac. Mm-hmm. A Šaj mi ona, kako ti se čini taj odnos? Ne, brate, Šaj, Šaj, moj brat, obožavam ga, kunjem ti se, ja kad ustanem, znači odmah idem, odmah da idem šta je radio Šaj. Mm-hmm. Znači, ja znam da on stvarno prsnjava i da se stvarno nervira i da stvarno doživlja nervne slomove, ali ja ne znam što je meni to zanimljivo. Evo, sad će ljudi reći vi koji bolesnik, ali stvarno mi je, ne znam zašto, brate. A kako ti se čini generalno njihov odnos? Ja, brate, gle, Miona jeste mrtvo puvalo. Ja sam s njom se nešto tu navato u trojici, ali je stvarno ono devojka bila... Ti si bio s njom? Ma, nešto, kratko. I stvarno je onako, kako ti objasnim, je, to što je on zamera, ja ga kapiram totalno što je priča. Totalno je kao da je hladna, kao da je, znaš, dosadno nešto, znaš. Mene to iskreno smara. Kapiram, on se zaljubio sad i vjerojatno mu to smeta. Što je ona hladna, što možda on isto, to jest preteruje sigurno, možda on traži isto više pažnje nego što ona možda mu da. Ali to je opet ono što, da se vratimo sad na Pavlu i mene, ne mogu se poklope. Mm-hmm. Je sad zajebano unutra jer su zatvoreni, razumeš? I ti ako s nekim raskineš unutra, ti ga gledaš svaki mm-hmm. dan, brate. To je baš pakao. Još ako krene možda s nekim drugim nešto, to je, ne daj Bože, nikome. Tako da, opet ti kažem, mnogo je teže unutra. Evo napolju, znaš, raskineš, Sopno ti tamo, i znaš, vidiš na Instagramu i to je maks. A zamisli sad veliki šef da neki specijalan zadatak ti da uđeš da vodiš radio amneziju, da kako bi Ša reagovao ako ti se Miona javi s obzirom da znamo koliko je on ljubomoran? Ma brate, sad smo se ja i Miona poljubili, nismo imali ništa. Dovoljno za Ša. Pa nemam pojma, kapiram da znam, mislim. Nemam pojma da li... A ne verujem, mislim, to je bilo vrijedno, mislim, to je stvarno nije bila ni veza. Bro. Tako da, ne verujem da bi mu nešto ono, mislim, nemam pojma, stvarno. Mm-hmm. Mislim, nadam se ono da se neće nešto istripovati. A bi joj se javio? Pa mislim, ne bi se sa njoj, ono, desi, grli mi je tu, ono. Mm-hmm. Ja s njom nisam imao nikakav kontakt, ni posle tog realitija u Zadruzi 3, tako da, znaš, ne bi se sad nešto specijalno javlja, javio bi se svima. Mm-hmm. Sad, ono. A odnos Anite i Anđela? Mislim da Anđelo kad je ušao, verovatno ga je privukla Anita fizički, mislim da nije planirao sad to nešto ozbiljare, ali po ome što sad trenutno vidim, mislim da malo ga je navatala. Zaljubio. Da, mislim, znaš, može žena tuvati na foru i da te omađija, tako da, opet kažem, to je sve unutra tamo, to je mnogo nekako ekstremnije, mnogo jače su emocije. Se istripuješ više za neke stvari. Znaš, i onda kad gledaš polja, jebote što sam uradio. Ali opet si radio. Nije te nagovorio Pera, Žika, Laza, nego si ti to, ti si tako rasudio, ti si tako odlučio i ti si to uradio. Nije te Čale zvao i rekao je, sine, uradi to, ti si uradio. Zato me nervira ono, to nisam bio ja, bio si ti, brate. Mm-hmm. Razumeš? A da li je to sve fair prema matore? Ja nisam upoznat stvarno u odnos Anđela i matore. Mm-hmm. Ja nemam pojma šta se tu izdešavalo. Znam da on nešto bio sa Sanjom, pa se tu ne, ali mm-hmm. te peripetije, tu između stvarno nemam blage veze. Nekad su bili prijatelji, bili su dobri, onda je on posle bio sa Sanjom. Da, ali ne znam to sve između, šta se dešavalo, zašto je on bio sa Sanjom. Pojma nemam. Ne mogu, toliko je zadruga prošlo, toliko ljudi, sve mi se izmešalo. Mm-hmm. Ali da teraju neki inat, neku kontru, Anđelo se malo probudio, sad je onako malo drčniji, bezobrazniji, što po meni mislim i da treba da bude, mm-hmm. jer uvijek je bio onako, znaš, tih povučen i, znaš, mm-hmm. ispadao je kao da je mutav, dečko uopšte nije mutav, mislim, ja ga znam prijatno, mnogo je dobar dečko ovako i nije uopšte mutav, znaš, i sad ovo kad je onako stao za sebe i sve to, znaš, ljudima smeta, kao vidi ga ovaj srce, kao mamin sin. Šta mamin sin? Mnogo mi je retarirano to, kao sad, mm-hmm. on je mamin sin zato što čovjek priča s majkom o devojci s kojom je. Mislim, ja ne znam šta je s ljudima, ono. Mm-hmm. Mislim, ako imaš roditelje, normalno će pričaš njima o tim nekim stvarima. Ne kapiram. Tako da,
opet narodu ne možeš da ugodiš, tako da šta god da radiš, neko će voleti, neko neće. Neko će te bljuvati, neko neće. I to je potpuno normalno. Pa to je potpuno normalno. I za kraj ću te pitati kako su ti dalje planovi? Planovi? Pa radno sebi taj, kažem ti, sad sam ušao u tu neku kolotečinu, ono, trening, dobra klopa, tetoviranje, emisije. Imam neke planove vezano za poljoprivredu koje će se realizovati, ja se nadam, u narednih mjesec, dva. I s tim završavam tu neku priču koju sam planirao već dve godine i nikako da se završi, ali evo, ovaj, je li ovo drvo, brate? Gdje je drvo? Ovo, e. Hvala Bogu, ovaj, završao sad, privodim to kraju. I kažem ti ništa, ovaj, nemam sad neki specijalan plan, sad ću ovo, sad ću ono. Ja sam čovjek od trenutka za neke stvari, što se tiče poslova, to onako pravim planove i pokušam da realizujem to, ali što se tiče, na primjer, ljubavnog života, žena, putovanja, izlazaka, to mi sve onako iz nehata, to dođe samo od sebe. Isto ko sa Pavlom, što je došlo, bukvalno, ono, niti ona planirala, niti sam ja planirao, jedno se desilo i mislim da su takve veze, onako, bez obzira da li uspeju, ne, da li uspeju ili ne, mislim da su onako prave, znaš sad, šta da se radi, ali ti opet kažem, volim to spontano, volim iskreno, brate. Pa šta bude? Hvala ti puno na izvanom vremenu, uživala sam u našem razgovoru. E, hvala, baš mi je drago, nadam se i gledocima da se dopalo. Koji praznik ide sljedeći? Nemamo uskoro ni jedan. Kako bre, nema bre. Sveti Sava, školska slava. Uskrsnimo s ljubavlju, svetitelju Savi. I ima bre ovaj dan zaljubljenih bre, kako se zove on. Ko slavi. Pa slave, o Sveti Trifun je to. Živjeli. Dragi gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz portal Srbija danas.